jače, Bože, dobroveče, dragi gledalci. Evo, Božo je direktno iz Crne Gore došao ovde u Beograd. Kako ti se dopada ovde u Beogradu? Divno mi se dopada, sutra ulazim u zadrugu. A, tako, znači, jao, da li si se spremio za zadrugu? Jesam, naravno, i više nego što treba. Dobro, da li si... Spremao sam da osvojim kiju. A, tako, znači, spremaju se tu neke zvrške za vrzlame. Kaže mi, da li si pratio zadrugu do sada, da li si prostudirao profile svih ljudi tamo, šta misliš, sa kim ćeš se družiti, a sa kim se nećeš voliti? Sa Žižom ću se družiti, to je definitivno, ja volim starije žene, ti znaš, a neću se družiti, da kažemo, možda sa Lunom. Dobro, gledalci, inače ovo je ekskluzivni intervju direktno pred ulazak u zadrugu, da znate, mislim da ovo niko do sada nije uradio, ja imam tu čast da sa našim Božom koji će kad izađe iz zadrugi biti još popularniji, onda još traženiji. Da, kako se to kaže, share, reach. Da, share, da, kao što ima i zadruga. E, otprilike tako. Ana, da li ti pratiš zadrugu? Da li bi ti nekada ušla u zadrugu? Pa sad kad ti ulaziš, ja ću da je pratim. Ja nisam do sad pratila, nemam vremena stvarno, ali sad kad ti uđeš, ja ću morati da pratim, bar ono preko interneta, onako, one snimke kad objave zasebne.